Danas govorimo o nasilju nad ženama. 25. novembar je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Ono što posebno zabrinjava to je da je veliki broj nasilja u porodici. Nekako kada se nasilje desi na poslu, na ulici, mi odmah reagujemo. Kada je nasilje u porodici, obično ostane tajna koja se čuva unutar same kuće. Zato večeras uglavnom o toj vrsti nasilja i govorimo. Naša gošća večeras, doktorka Lucija Hristov-Mitić, koordinator tima za pomoć ženama koje su žrtve nasilja u okviru Niškog doma zdravlja. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Hvala što ste me pozvali. Evo, ono što bi htjela da pitam na početku, razmišljamo o tome koja je ta starosna grupa žena, koja je ta grupacija koja uvek je izložena najviše nasilju? Da li su to mlađe žene, starije žene? Pa generalno su sve žene izložene, mislim sve starosne grupe žena izložene nasilju. Imamo nasilje kod devojaka u tim njihovim vezama sa njihovim momcima, da kažemo, ali imamo isto prisutno nasilje i kod najstarijih naših sugrađanki, odnosno starijih žena, gde čak imamo izloženost nasilju od strane partnera, ali i od njihove dece. Tako da ne možemo da kažemo da je neka grupa više ili manje izložena, više možemo da pričamo o tome ko je spremni da prijavi nasilje u odnosu na nekog ko za to nije spreman. E sad, kada govorimo o 25. novembru, vi ste u okviru Doma zdravlja obeležili ovaj dan. Evo da kažemo nešto malo o tome. Pa mi smo, naš tim za pomoć ženama sa iskustvom nasilja Doma zdravlja je u saradnji sa rukovodstvom Doma zdravlja Niš organizovao jednu akciju. Akcija se zove Nisi sama, a cilj te naše akcije je da kažemo ženama da nisu same, da nasilje nije njihova krivica, da nisu krive za to što im se dešava, da mogu da prijave nasilje i da postoje ustanove, odnosno postoje profesionalci koji mogu da im pomognu da prepoznaju nasilje, da budu zbrinuti u svakom pogledu i da na kraju izađu iz tog kruga nasilja. Tu su nama u toj akciji pomogle i devojke iz Centra za devojke, tako oni su imali jednu predstavu. Tako da je to lepo proteklo, bilo je dosta prisutnih, bili su naši saradnici iz drugih ustanova, bili su građani i građanke koje su se tu zatekle, odnosno koje su prisustvovali celom tom događaju, tako da je onako prošlo, mogu da kažem, baš lepo. E samo što mene interesuje, to je vaš tim. Ko sačinjava vaš tim? Vi ste koordinator za taj tim, ali ko je sve u tom timu? Naš tim sačinjavaju lekari i sestre, znači direktor po samoj ovoj poziciji, glavna sestra Doma zdravlja. Imamo lekare opšte medicine, ja sam koordinator tima i doktorica Danijela Cvetković, glavna sestra koja vodi naše protokole. Imamo ginekologa, sestru sa ginekologije, zatim psihologa i socijalnog radnika. Znači, to je naš tim koji se sastaje, koji u stvari ima tu ulogu koordinatora između izabranih lekara i žena koje su sa iskustvom nasilja. Kada govorimo o nasilju, kažemo, ajde neka gruba podela, može bude na fizičko nasilje, onda psihičko nasilje ili emocionalno nasilje, seksualno i ekonomsko. Ajde, počnemo prvo od ovog fizičkog nasilja. Ono što obično ide, to je da li je šamar nasilje. Često se kaže, samo mi je udario šamar, on nije nasilnik, samo mi je to desilo se jednom da mi je udario šamar. Da li je i šamar nasilje? Jeste. Znači, bilo da se radi o čupanju, guranju, šamaranju, šutiranju, znači ne mora samo žena da bude prebijena da bi smatrali to fizički nasilje. Znači svaki vid takvog zlostavljanja predstavlja fizičko nasilje. Što se psihološkog nasilja tiče, uvrede, omalovažavanje, psovanje, kod nas je nekako postoji ta, kad da kažemo neki model ponašanja da sve to se podrazumeva. Međutim, sve to može da se podvede jer ako neka žena to godinama trpi da je partner omalovažava, da sve što ona uradi nije dovoljno dobro, da pri tome naziva pogrdnim imenima, psuje i sve to, sve to spada u psihološko nasilje. A
sad, da li žene uopšte reaguju kad je u pitanju ta vrsta nasilja? Ili nekako, kao što ste vi sami rekli, smatra se da je to, recimo, ajde kažemo, deo našeg nekog folklora, uslovno rečeno? Da, ređe se to podvodi kao nasilje, više se to uzima kao neki normalni odnos u međuljudski odnos. E sad, kada govorimo o seksualnom nasilju, da li je samo silovanje se podrazumeva da je to nasilje ili je nasilje, recimo, kad vas neko dodirne, a vi niste hteli taj dodir, da li se to smatra nasiljem? Po Svetskoj zdravstvenoj organizaciji svaki kontakt, fizički kontakt, bez obzira da li je završen, u tom smislu spada u seksualno zlostavljanje. Znači, to je, znači, ti, to što vi kažete, dodiri, dobacivanje, znači, više spada u seksualno uznemiravanje, ali, znači, sam seksualni akt, bez obzira da li je završen ili nije, spada u, a da pri tome žena nije želela, spada u nasilje. Kada govorimo o ekonomskom nasilju, često žena čak i ne zna šta je to ekonomsko nasilje. Ekonomsko nasilje je vrlo prisutno. Posebno su izložene ekonomsko nasilje starije žene. Zato što ekonomsko nasilje je sve, znači ako ste vi u radnom odnosu pa vam partner uzme celu platu, pa vas onda vam daje onoliko koliko on smatra da vama treba. Pa onda traži da donesete račun za sve što ste kupili, da opravdate maltene taj novac koji ste potrošili. To sve spada u finansijsko, odnosno ekonomsko zlostavljanje. Ako vam ne dozvoljava da kupite nešto što je vama neophodno, a on smatra da nije, znači opet spada u ekonomsko zlostavljanje. Starije žene su tu više izložene zato što je takva ekonomska situacija i živimo u takvoj sredini gdje je veliki broj nezaposlenih. Vrlo često se dešava da jedna penzija bude celokupan novac koji oni tog meseca prime. Ta novac se uzima od žena, odnosno od tih starih osoba, i bude, da one nemaju posle za lekove, da ne mogu da odu. Sve to može da se podvede pod ekonomsko nasilje. Znači, kada govorimo o nasilju u porodici, pretpostavljam tu postoje neke faze nasilja. Kako to izgleda? Pa, znači, kad govorimo, prvo, znači, vrlo često mešamo konflikte i nasilje. U konfliktnim situacijama mi smo ravnopravni. Znači, bez obzira kakav konflikt bio, mi smo ravnopravni članovi, učesnici tom. Znači, vi meni nešto kažete, mogu ja vama na to da odgovorim. Kod nasilja već nemamo, znači nemamo tu ravnopravnost. Onaj ko vrši nasilje je iznad, a onaj ko trpi nasilje na sve to ne može da odreaguje. Nasilje proističe iz moći i kontrole. Znači, moć može da bude uvećana. Znači, moć nam daje sama pozicija na kojoj se nalazimo, obrazovanje, poznanstva koja imamo, i ona može biti uvećana ili umanjena. Ako ste vi uvećana moći, ako ste vi na nekom boljem položaju, ako je veći krug poznanika i prijatelja koji su opet na boljim pozicijama, ako ste finansijski, znači imate veća primanja, ako ste, znači, finansijski bolje stojite, vama je automatski i uvećana moć. Sa druge strane imamo umanjenu moć. Znači, ako je neko nezaposlen, pri tome krug prijatelja mu je manji, nema toliko ljudi koji su na nekim pozicijama da mogu da mu pomognu, možda manjeg obrazovanja, sve to umanjuje njegovu moć. Sad, ta uvećana moć može da bude dvostruko da se iskoristi. Vi kao neko ko je na nekom boljem položaju možete da pomognete drugim ljudima. I to je ta pozitivna moć, znači da pomognete nekom, da mu olakšate ako je dete, školovanje, da pomognete oko zaposlenja. Znači, to je nešto što vam daje mogućnost da tu svoju moć, da kažem, pozitivno iskoristite. Sa druge strane, imamo negativnu moć gdje vi u stvari tu svoju moć koristite da bi kontrolisali nekog, da kontrolišete, da proveravate, da, znači, eksploatišete, da, znači, finansijski ugrožavate, znači, da negativno utičete na tu osobu. Iz te velike moći proizilazi kontrol. I poenta cele, u stvari, priče nasilja u porodici je moć i kontrola. Znači, svaki nasilnik
pokušava da nad svojom žrtvom, njemu i treba neka žrtva koja će sve to da trpi, da uspostavi moć i kontrol. Tako da mi imamo, kad objašnjavamo, imamo taj jedan točak moći i kontrole gde postoje posebne taktike koje nasilnici koriste, pa to su izolacija, finansijsko iskorišćavanje, seksualno iskorišćavanje, ucenjivanje decom. I sad kad nama dođe žena koja govori, znači kad vi vodite razgovor sa njom, znači tu ima nekih 7 različitih tih taktika koje najčešće i nasilnici koriste, i kad vam dođe žena i kad vi razgovarate sa njom i pitate kakvi su odnosi u porodici, kakav je suprug prema njoj, kako se on prema njoj ponaša. I ona kaže, ma dobro, to je sve u redu, on je fin, dobar, ali nekad mi ne da, ali stalno nalazi manu mojim prijateljicama, kaže da one nisu dovoljno dobre za mene, ne dozvoljava mi da se ja sa njima viđam, da one dolaze kod mene, ne da mi da idem kod roditelja, ili kad odemo tamo, on uvek napravi neku scenu, pa onda se par meseci ne viđamo, i pri tome ona, na primjer, navede da on stalno njoj traži da novac koji potroši, da pokaže račune, zna šta je sve to potrošio, vi već vidite da on već koristi 2 taktike. Takva, znači jedna je taktika izolacije, a jedna je finansijskog iskorišćavanja. Znači kad se žena, već postoje 2 taktike koje, bez obzira što nije došlo do fizičkog nasilja, mi već možemo da kažemo da je ta žena već u krugu nasilja. Nasilje, kako ga mi najčešće gledamo, odnosno to fizičko nasilje, u stvari je vrh tog celog ledenog brega, onoga svega što ona trpi. Kada već ne može taktikama da se održi ta kontrola nad njom, onda se pribegava fizičkom nasilju. I najčešće 7 do 11 godina prođe da jedna žena prihvati, odnosno prizna da se nalazi u nasilnoj vezi, odnosno da živi u nasilnoj porodici. Koje su ostale faze, recimo, ovo ste spomenuli te 2 faze koje, da kažemo, postoje? Pa, znači, nekako se sve to dešava, bez obzira što je svaka porodica različita na svoj način, i da kažemo nasilje različito svuda, opet postoje neke modeli koji su isti, da kažemo, i svuda se ponavljaju. Znači, vi imate na početku sve ok, znači, u prvim godinama zajedničkog života obično bude sve u redu. Znači, s tim što se već primenjuju te neke taktike zabrane, izolovanja, nekad ucene decom, i onda kako vreme prolazi, dolazi do faze rastuće napetosti. Znači, vremenom on počinje da stalno prigovara nešto, da bude nezadovoljan, da mu smeta što je ona nešto obukla, što ručak nije dovoljno slan ili je preslan ili nije lepo pegla. Znači, uvek nađe neki razlog i stalno imamo rastuću napetost. Žena je svesna toga da će da se desi nešto. Znači, ona vidi da tu nisu u stvari onako kako bi trebalo da budu, i kako vreme prolazi. Znači, ona pokušava na sve moguće načine da sve to smiri, odnosno da sredi tu situaciju. Međutim, kako se ta napetost povećava, znači, u jednom trenutku dolazi do eskalacije, da kažemo, sukoba, odnosno do pojave nasilnog događaja. Kada se prvi put desi nasilni događaj, bilo da se radi da je on udario šamar njoj, bilo kakav fizički fizičko nasilje, žena u prvi mah nije ni svesna šta joj se dogodilo. I vrlo retko ona, da kažem, u tom prvom aktu su oni još uvek nekako ravnopravni. Još uvek nije došlo do tog poremećaja moći u njihovim odnosima. I žena u prvi mah je ona zbunjena time što je se dogodilo, i ona nije, mislim, svesna je toga, ali jednostavno kao ne može da veruje da se to nešto dogodilo. E onda dolazi faza medenog meseca. Znači, kad se on izvinjava, kad je on kupuje poklone, vodi je na letovanja, znači, gleda na sve moguće načine da povrati njeno poverenje, odnosno da te odnose reuspostave, da kažemo, da se vrate na staro. I žena obično vrlo retko, znači mali je broj žena koja posle prvog fizičkog događaja napuste svog partnera. Znači, ona veruje da će to sve
sve da se sredi, da nikad više neće, jer je on njoj to obećao, da to više nikad neće da se dogodi. I posle faze medenog meseca imamo ponovo reuspostavljanje odnosa. Znači, oni su opet u dobrim odnosima, sve se to sredilo kako treba, da bi ponovo došlo do porasta napetosti, do eskalacije sukoba, ponovo medeni mjeseci, tako se to vrti u krug, u jedan određeni period, da bi posle, znači, 3, 4, 5 godina od prvog događaja imali samo dve faze. Znači, imamo fazu rastuće napetosti i fazu fizičkog nasilja. Jer on posle toliko godina više nema potrebe da njoj obećava da više nikad neće nju da udari i da više nikad neće da je premlati. I da, mislim, on više nema potrebe za tim. On je uspostavio kontrolu nad njom, zna da ona na to više neće, mislim, da neće da reaguje, neće nikome ništa da kaže. I najčešće, znači, do trenutka kada ona prizna da je žrtva nasilja, prođe 7 do 11 godina. E sad, ono što pretpostavljam da svaku ženu interesuje, to je da li postoji, kažemo, neki profil nasilnika. Da li ona, recimo, može da primeti još tokom faze zabavljanja, kada se, recimo, ništa nije dešavalo loše, da će to, recimo, jednog dana da se desi? Ne možemo baš da pričamo o profilima, zato što ne možemo da ih baš onako podelimo u grupe. Najčešće, kada, znači, u tim vezama mogu one da primete, onda kada vidite ako vama partner, da kaže, ili momak, kako god, ako on u startu počne da pravi, mislim, devojke tu greše, misli da ako je on ljubomoran, da on ju mnogo voli. U stvari, ljubomora jeste jedan vid kontrole. A da li je to, recimo, kod njega neka bolest ljubomora ili je to želja da kontroliše nju pod izgovorom? Znači, u većem broju slučajeva, da kažem, u 99% slučajeva je samo želja za kontrolom. Znači, svako treba da ima poverenje u svako. Ako ste sa nekim u vezi, treba da imate poverenje u njega. A ako ste u tim najranijim, znači, tu bi tim mladim devojkama bilo neophodno da shvate da ako je u vezi sa nekim, ako taj neko njoj proverava telefon, ako ona ne sme da stane sa svojim drugom iz škole na ulici da porazgovara, da poslije toga ne dođe do svađe i pitanja ko ti je, zašto si stala, šta ste pričali i ostalo. Ako je on ljubomoran, ako on pravi scene gde god se oni nađu, već to treba da bude jedno upozorenje da u takvoj vezi, znači u braku sutra može da dođe do eskalacije sukoba. E sad, mi smo stalno vezivali nasilje samo za neke, da kažemo, marginalne grupe. Onda smo ih vezivali za žene koje, na primjer, su nezapošljene, pa onda za žene sa invaliditetima. Međutim, što se žena tiče i žene najvišeg obrazovanja, žene koje su i finansijski jake i koje su materijalno obezbeđene, mogu da budu, ne mogu, nego su žrtve porodičnog nasilja. I nasilnici mogu da su, znači, imamo one koji su nasilni prema svima, pa i prema svojim partnerkama, a sa druge strane imamo i visoko obrazovane ljude koji su priznati u društvu, koji su idealne komšije, idealne kolege, a u porodici su veoma nasilni prema članovima svoje porodice. No, kad kažemo fin čovek, nemoguće da ona nije kriva kad dobija batine, jel? E, to je upravo ono što postoji. To je zakonski, znači oni su svesni zakonskih regulativa, svesni su svega što može da se desi. Ako se sazna za to da je on nasilan, zato je on jako fin prema svima ostalima, a već je stvorio dovoljnu kontrolu nad svojom partnerkom da zna da ona to neće da prijavi, odnosno stvorio sliku o sebi da njoj niko neće da veruje, da je on sposoban tako nešto da uradi. E sad, što je najtragičnije, često se dešava da njemu stvarno ljudi i veruju, u stvari više njemu nego toj ženi. A onda imamo, recimo, ja moram kažem, i sredina, recimo, komšiluk često ne reaguje. Čujemo buku negde, ali to je iza tuđih vrata, to nas ne interesuje. Po novom zakonu bi trebalo da se svako, znači, mi svi kao građani smo u obavezi da prijavimo svako nasilje koje je prisutno, odnosno gde smo mi, da kažemo, svedoci tog nasilja.
sve to je sad recimo na nama, da mi to neke naše predubeđenja u stvari... Predrasude da je nasilje stvar samo te porodici, da se nas ne tiče. I vi vidite vrlo često u člancima, u novinama, da onda kad pitaju, oni kažu pa da, oni su tako. Čula se buka iz njihovog stana, ali nismo znali da će on nju da ubije na kraju. Da. I recimo, ljubazan je komšija, uvek nam se lepo javlja. Da. Tako obično ide kad se govori o nekome. Da je, mislim, ta lažna slika da je sve, mislim, u redu kad je on u pitanju. Da, da. I to. E sad, ono što mene interesuje, to je kod žene što postoji taj način da ona opravda u stvari nasilnika. Evo, počnemo s tim ljubomora. On mene voli i zbog toga me tuče. Pa onda, možda stvarno ja dobro ne kuvam, pa je on zbog toga došao sa posla umoran, a ja nisam skuvala dobar ručak. E, to vam je ova faza medenog meseca. Znači, on nju, kad dođe do, znači, jer je uspostavljanje odnosa, on kaže, na primjer, nju prosto ubedi. Da si ti to uradila tako, ja se na tebe ne bi naljutio. Da su deca bila dobra i da nisu galamila, ja ne bi reagovao. Da me šef na poslu nije iznervirao, ja bi kući bio došao miran, ali se eto to desilo. Pa sam ja došao nervozan, a vi ste pri tome uradili to i to je mene dodatno iznerviralo, pa sam ja tako reagovao. Znači, uvek nasilnik prebacuje krivicu na svoju žrtvu, ali zato mi treba da objasnimo ženama da žene nisu krive za nasilje koje se... Znači, krivac za nasilje je samo nasilnik. U stvari nije on bio žrtva nečega, nego je u stvari on nasilnik. On nasilnik, a ona je žrtva i u suštini, znači, nikada žena ne treba da ispituje to šta je ona uradila, jer ona nije kriva za nasilje koje se desilo. Znači, krivac za nasilje je samo nasilnik. E sad, ono što me interesuje, to je podrška. Da li žena... uvek ima podršku i se često dešava da žena nema podršku svoje porodice, recimo mislim na roditelje i na rodbinu, uvek se kaže ćuti, imaš decu sa njim, trpela, ja sam eto tvog oca podnosila, sad podnesi ti njega, budi dobra sa njim, malo se i ti smiri, ipak ste vi u braku ili dobro ste situirani, nemoj da se buniš. Često se dešava da ona u stvari nema kome da se obrati za pomoć, mislim na porodicu. Ranije to možda bilo više izraženo, sad je manje, sada već žene mogu i imaju i prijatelje, imaju i porodice koje su svesne onog što se dešava, ali ranije je to veliki problem bio zato što ona nije mogla da nađe podršku. Znači, vi ako nemate, ako ste u nasilnoj vezi i ako se obratite svojoj primarnoj porodici i oni vam kažu ti se udala, to je sad tvoj problem, sama si ga birala i ona nema gde da ode, naravno da će ona da ostane u takvoj nasilnoj porodici i da trpi sve to što se njoj dešava. E sad, ono što vi spomenuli na početku emisije, to je nasilje nad starim ženama. Ono što u stvari zabrinjava to da nije samo nasilnik muškarac. Dešava se da i žena vrši nasilje nad ženom, odnosno ćerka nad majkom, snaja nad svekrvom. Čak i unučići su nekada umešani u celu tu priču. Nažalost, starije sugrađanke budu izložene tom, rekli smo malo pre, nasilju što od partnera, što od svoje dece ili znači, snaja, zetova, od svojih ukućana. I one će to teže da prihvate, znači, zato što svaka majka teže prihvata da je njeno dete zlostavljali. Smo mi imali primere gde smo pisali lekarsko uverenje za te starije žene, gde su baš počinioci bili žene. I vrlo često i te žene koje trpe nasilje od svojih partnera budu veoma agresivne prema svojoj deci, odnosno uvek ste agresivni prema... To je upravo moć. Znači, vi ste u odnosu na svoje dete moćni. U odnosu na svoju majku koja je starija ste moćni. Znači, u tim odnosima žene umeju da budu isto veoma agresivne nad onima nad kojima imaju veću moć, odnosno onima koji ne mogu da im se suprotstave. A to su najčešće starije žene. I starije žene trpe, kako smo rekli malo pre, i ekonomsko, i fizičko, i psihološko nasilje. Znači, one mogu da budu višestruko, da kažemo, njihovi članovi porodice mogu višestruko nasilni da budu prema njima.
E sad, da li njima možda teže da o tome da govore? Ipak su tu u pitanju, kao što ste vi rekli, ipak su u pitanju njihova dece i to ipak nekako možda, da kažemo, mlađoj ženi je možda lakše da odreaguje, da ipak ima zaštitu, ipak neko stoji iza nje. I za starije osobe niko ne stoji, nema zaštitu. Nema zaštitu. Znači tu su, kažem, najčešće i tu nama, na primjer, pomaže jako patronažna služba. Ja sam malo pre zaboravila da kažem da su članovi tima i patronažna služba naša. I nama je ta patronažna služba jako bitna, zato što i služba kućnog lečenja, zato što su to naše kolege koje svakodnevno odlaze kod korisnika, ulaze u njihove domove, mogu da vide kako rade, šta se dešava u porodici, kako se dešava, znači kakvi su međuljudski odnosi u porodici i one nekad, da li postoje modrice, da li postoje neke promjene kad lekar pregledava da vidi da li postoje neke promjene na telu ili ne i kada se sve to vidi i ako se posumnja, oni uvek mogu da pozovu i da se znači dodatno pregleda, da se sagleda ta žena i da se vidi da li ona jeste u nasilju ili ne. Kad su u pitanju, da kažemo, starije osobe, često dešava se da osobe možda i nepokretne ili su eto, samo to je povezane tu sa kućom, možda i dementne. E sad, da li je bitno da ta osoba kaže ili čisto lekar ako primeti, šta znam, modrice ili tako, može da odmah da odreaguje? Pričamo o starijim osobama koje su, kad je u pitanju kućna nega. Pa i kada je žena u pitanju uopšte. Znači, vi jako primetite modrice koje ne odgovaraju opisu kako žena navodi da su povrede nastale. Vi ne možete, ako ona ne kaže da je neko... Da, ali mislim na osobe, recimo, koje su možda nepokretne, koje čak i možda ne mogu da govore, ime različite... Tu može, znate kako, na primjer, kad je osoba nepokretna, veoma modrice mogu i pri... Znači, neke, na primjer, kad pokušaju da podignu osobu, pa mora da je uhvate, nastanu modrice. Te modrice nekad budu... Znači, nama mogu da budu pokazatelji nasilja. Znate, kad vas neko gura, pa vas vuče, pa vam se pojave modrice po tipu stiskanja, odnosno prstiju na rukama, na nadlakticama. Međutim, vi kad podižete stariju osobu, nekad vam malo veća snaga treba, mogu da se jave te modrice. Znači, tu vrlo čovjek mora da bude oprezan, jer vi možete nekad i nešto što nije bilo nasilje da vam liči. Zato je neophodno da na neki, da kažemo, suptilan način, odnosno kroz razgovor, saznate od žene da li je zaista bilo nasilje ili ne. Ali mislim, čisto ako se posumnja zbog tog odnosa koji postoji, mislim, primeti se recimo taj odnos, a da kažemo, osobe su često možda nemaju moć govora i možda ni udari, razne bolesti postoje kad su u pitanju starije osobe. Čak možda nisu mogu se nekada da kažu, a drugo čak možda nasilnici su u samoj sobi pa ne može od nasilnika da progovori. Da li je u tim trenucima kada žrtva ne kaže, ali veoma je očigledno, da li može i tada se neka prijava podnese? Može. Mi obično tu u Centru za socijalni rad. Centar za socijalni rad izvrši nadzor nad tim porodicama. To se i na decu odnosi, gde se posumnja na postojanje nasilja nad decom. Oni imaju timove koji vrše taj dodatni nadzor i onda na osnovu svega toga možemo da vidimo da li se zaista radi o nasilju ili ne. E sad kad govorimo o nasilju, nasilju, kažemo, ajde, nasilje u društvu, ovo je bilo porodično nasilje, nasilje na poslu. Šta se smatra pod nasiljem na poslu kad je u pitanju žena? Pa svako, da kažem, to je ovaj mobbing, znači svako zlostavljanje na poslu po bilo kom psihološkom tipu. Znači, vi na poslu teško da ćete imati fizičko zlostavljanje. Može, mislim, da se desi, ali to je jako retko. Ali tu je uglavnom psihološko zlostavljanje. Znači, to nam je najčešće. Ako neko neumesne tako šale, kažemo i pošalice, da li to žena isto možda smatra nekim vidom nasilja? Pa može, ali uglavnom se to podvodi, opet sam rekla, pod neko, kažemo, seksualno zlostavljanje više nego nasilje. Ali isto može da prijavi to? Može, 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 ali to podleže sad nekim drugim prijavama, ne ide preko ovih koje radi naš tim za nasilje nad ženom. Mi se bavimo striktno ovim rodno zasnovanim nasiljem. Ali govorimo sad uopšte o nasilju, pa da prošljamo priču. Kad je u pitanju ulica, dobacivanje, da li to isto opet... Pa jeste, generalno jeste. Sve što vama ne odgovara, odnosno ne prija,
kao osobi možete da smatrate nas. Meni je jako, ovako mi upada u oči, na primjer, kad se piše o nasilju, vrlo često se, i kad čitate novinske članke, i kad se priča o nasilju, vrlo često vi imate sekundarnu viktimizaciju. Odnosno, nasilnik se brani, a žrtva se osuđuje. Pa onda se, mislim, to mi par puta, onako, valjda kad radite to, pa vam takve neke stvari upadnu u oči. Naprimjer, bio je naslov "Ubio ženu bez razloga". Ne treba razlog da se ubije? Mislim, ne treba vam razlog da ubijete neko. Znači, ubistvo ne možete da opravdate ni razlogom, niti bez razloga. Sad, ne umanjuje njegov zločin to što je on nju ubio bez razloga. Šta ide, imao razlog, nije imao pravo, mogao je da se razvede. Mogli su, mislim, milion načina je postojalo da se ta situacija razreše, ne da je ubije. Ili, na primjer, imate u novinama njegove inicijali, a njeno puno ime i prezime. Posebno kad su žrtve seksualnog zlostavljanja, odnosno nasilja seksualnog, odnosno silovanja. To su odmah zna o kome se radi. Ili, na primjer, isto u jednom članku sam pročitao, on je došao kući, on bio je pijan i onda je on ju prebio, ona je posle podlegla tim povredama, ali inače ona dolazi iz porodice gde su roditelji alkoholičari, pa i ona povremeno pila. Znači, to što je ona pila, to opet nije razlog da on ju ubije. Znači, ne možemo da žrtve, znači da radimo zamenu teza. Nasilnik je onaj koji za ubistvo, za nasilje, kao krivično delo, ne postoji opravdanje. Znači, ništa ne može da opravda nečiji zločin. I mislim da i mediji tu malo treba da se vodi računa o tome kako se piše, da se žrtve ne stavljaju, da se opravdavaju zločini, odnosno da se nasilnici opravdavaju, a da se u stvari prenosi krivica na žrtve. Šta se sprečava žrtvu da prijavi nasilnika? Nekako to se provlači sve vreme kroz ovu našu priču. Da li je to, recimo, kažemo, uticaj naše sredine? Mi kažemo što smo neka patrijarhalna sredina. Nekako i ta navika je da, kažem, sve ostaje tu, da se ne širi iz kuće. Šta će da kaže svet? Biću obeležena. Nekako navika je da se nekako ćuti. Je se nešto menja u tome? Šta sprečava? Najčešće sprečava ekonomska zavisnost. To što žena nema gde da ode. Da onda ucenjivanje. Znači, vama partner kaže da ako budete otišli od kuće, on decu više nećete da vidite. Majka, naravno, nikad decu ne bi ostavila, tako da će ona pre da žrtvuje sebe zbog dece nego da ode iz kuće. Onda imate patološku vezanu za nasilnika. Jednostavno na njega voli i neće da ga napusti. A to me interesuje. Šta je to, koja je to motivacija da žena koju muž maltretira, bije, čak može ekonomski da bude i zavisna, znači može da ode od njega, opet se vrati njemu? Pa jednostavno takav je mentalni sklop te žene. Mi ne možemo da utičemo. Znači, najgore stvar bi bila da mi damo njoj gotov savjet. Da sam na tvojom mestu, ja bi se razvela. Ili da sam na tvojom mestu, ja to ne bi trpa. To nikad ne smemo da kažem. Mi nismo na njenom mestu. Ne znamo šta ona osjeća, ne znamo kako se ona osjeća, ne znamo kakvi su njihovi odnosi. Znači, šta nju u stvari zaista vezuje za njega. Tako da te nekako gotove priče ne smemo nikad da im dajemo, jer je ona jedina koja može da odluči o tome šta će da radi. To je osuda, postoje osuda sredine, recimo žena je silovana i hoće da prijavi nasilje. Onda ide priča, ali možda je ona nečim njega izazvala, a kako je ona bila odevena tog dana? A da li je ona poznata po tome što koketira možda? Nekako počne već malo i sredina već da nju osuđuje i jednostavno zaboravi se ona glavna priča da je u stvari ona bila već žrtva, već počinje nekako na neki način da se priprema teren, da se ipak opravda nasilje gdje je možda ipak on bio izazvan ili šta ona radila kod njega u stanu. To su priče koje obično... To su sekundarne viktimizacije. To je ono čemu mi treba da... Znači, šta treba da izbegnemo u radu? Znači, treba da se prema svim žrtvama koje su žrtve nasilja, bez obzira da li je
porodično nasilje ili ne, treba da pristupimo sa empatijom, bez ikakvog osuđivanja, bez neke, znači, da niti previše simpatije, niti previše, nego da onako racionalno gledamo i da sagledamo njen problem baš onako kako jeste. Znači, bez toga da mi postavljamo pitanja u tom smislu šta i kako ona. Znači, ona je pretrpjela nasilje, na njom je izvršeno jedno krivično delo. Za to krivično delo postoji zatvorska kazna i samim tim što kazna postoji, znači ne trebamo nju da osuđujemo. I da je bila, kako god bila odevena, znači niko nije imao pravo da postupi tako, odnosno niko nije imao pravo da uradi bilo kakav čin mimo njene volje. I sad ono što me interesuje, kroz šta se prolazi žena kada recimo reši da prijavi nasilnika? Recimo, žena reši da prijavi muža koji je nasilan. On je nasilnik, eto, osudili su ga, bio je u zatvoru. I sad on treba da se vrati iz zatvora i ona treba da ga sačeka. Šta, to recimo vraća mogućnost da on bude još nasilniji. Ja sam zbog tebe bio u zatvoru, ja sam zbog tebe bio priveden. Moj ugled se ruši, ugled uslovno rečeno, zbog tebe. Ona automatski je još manje zaštićena nakon toga. Znači mi, kada se žena javi nama, kada saznamo da je izvršeno nasilje. Naš tim smo osnovali 2012. godine, kada je Ministarstvo zdravlja prvi put donelo protokol, posljednji protokol Ministarstva zdravlja za postupanje sa ženama koje su sa iskustvom nasilja. I mi od 2012. godine radimo sa tim ženama. Znači, kada se žena javi nama, lekar je sagleda, postoji poseban obrazac koji se popunjava i mi imamo zasebno protokol gdje upisujemo svaku ženu. Taj protokol je dostupan samo meni i sestri koja vodi protokol. Znači, niko drugi, čak ni članovi tima, nemaju uvid u protokol, odnosno u spisak žena koje su prijavljene. Svaki put, znači ako se u toku jedne godine desi i tri puta akt nasilja, mi svaki put pišemo zasebne prijave. Tako da imamo dokumentaciju za, kad se pokrene krivični postupak, da imamo dovoljnu medicinsku dokumentaciju koju možemo da priložimo. Žena dalje nakon pregleda od strane svog izabranog lekara, odnosno popunjavanja tog obrasca gdje postoje i gdje se upisuju neke ranije povrede i novonastale povrede, njeno psihičko stanje, znači apsolutno sve, ko je počinio nasilje, kad se kratak opis nasilja, znači šema gdje se upisuju povrede. Nakon toga se žena šalje na dalje specijalističke preglede. Znači, mi šaljemo kod našeg socijalnog radnika, kod psihologa, po potrebi kod psihijatra. Uvijek koristimo tu našu PNKB klasifikaciju Y07.2, to je nasilje nad ženom od strane partnera. Znači, da bi se znao, kad vi 7 godina, na primjer, ili 3 ili 5 godina trpite nasilje, naravno da vaše psihičko stanje neće biti dobro. I nama su i cilj te žene koje se nama stalno javljaju. Znači, vi imate, dolazi vam žene koje se stalno žale da ih boli glava, da imaju neke stomačne tegobe, da i postoji iritabilni kolon, one imaju neka hronična, dobila je dijabet ili nešto. Znači, i sad vi stalno lečite te neke njene bolesti, tražite uzroke tegoba koje ona navodi, a i na kraju ne nađete ništa. Znači, ona je zdrava. E, onda treba malo da se pročačka i da se pita o tome kakvi su odnosi u porodici. Jer poslije toliko vremena žena prosto ima potrebu da je neko pita da bi ona krenula. Znači, vi imate različite tipove žena, ali prosto većina njih ima, jednostavno ne može da vam kaže, znate, mene muž zlostavlja, ali jednostavno ima potrebu da je vi to pitate. I kad krene priča, ona se otvori i onda vi vidite da je u stvari posljedica svega i njene možda depresije i njenog nekog psihičkog stanja i njenog fizičkog lošeg stanja, u stvari posljedica nasilja u porodici. E, to su nama te žene koje su nama bitne da ih prepoznamo na vreme i da možemo da im pomognemo. Zato mi koristimo kad ih šaljemo, kad već saznamo da se radi o nasilju u porodici, znači stavljamo da, baš zbog toga da ne bi došli do neke sekundarne viktimizacije,
viktimizacije, mi šaljemo sa tim dijagnozama da znaju, znači, psihijatar i svi ostali lekari, da posljedice njenog zdravstvenog stanja nije to što je ona zaista bolesna, nego što su te njene bolesti u stvari posljedice dugogodišnjeg trpljenja nasilja. Po novom zakonu nasilnik se iz kuće sklanja, da, udalji na 30 dana, odnosno i onih 2 dana, 48 sati, pa poslije još 30 dana. Tu u stvari daje ženi neki vremenski period da ona može da se snađe i da može da ode negde, jednostavno da kad se on bude vratio, ona ne bude tu. A se ne postoji taj strah kod žene, bit će još agresivniji kad se vrati? Pa postoji. Sad sve zavisi. Znači, neko bude agresivniji, neko bude, gde se ismire malo te strasti. Ali generalno to daje dovoljan vremenski period i u većini slučajeva se one za taj vremenski period sklone, odnosno započnu neki novi život. Odnosno, ili se sklone kod porodice, kod svojih roditelja, znači kod svojih prijatelja, da bi mogli da krenu iz početka. E sad, da li žena, recimo, odmah može da prizna da je zlostavljana, a posle se predomisli? Je se važi to, recimo, kasnije ili je ono prvo što ona rekla kod vas? Ja mislim, znači, mi vodimo evidenciju onako kako nama žena kaže. E sad, što se tužilaštva tiče... Ne pitam za vas čisto. Da, kod nas ja evidentiram onako kako je ona meni rekla. Znači, ne može... Ne može posle da dođe, kaže, ja sam se predomislila, ipak nije bilo tako kako sam to trenutka... Ne. Naša medicinska dokumentacija je tog dana napisana i to što je rečeno, mi to dostavljamo sudu ako ona nama traži. Sad, oni se najčešće predomisle kad dođe do tužilaštva, odnosno do suda, pa se onda one predomisle, pa nije on to tako uradio, pa nije baš to tako bilo, ali ona iskaz koju ona nama daju kao lekarima, odnosno ono što mi zabeležimo, to je iskaz koji mi dalje dajemo ako tužilaštvo traži od nas, odnosno sud traži, mi tu medicinsku dokumentaciju dostavljamo. Samo što meni interese, kad su pitanju sad lekari, lazimo sad do tog dela priče, vi ako posumnjate, ako ona prizna, jeste vi u zakonskoj obavezi da prijavite sve to? Jesmo, jesmo. Pa po zakonu svako krivično delo za koje saznate u toku vršenja svoje dužnosti, vi ste u obavezi da prijavite. Znači, ako ste saznali za neku saobraćajnu nezgodu, vi morate da je prijavite. I povređene u nekoj saobraćajnoj nezgodi. Isto se odnosi i na nasilje. S tim što mi imamo, znači, kad je akutno nasilje, znači, došla žena tog trenutka, se desilo, mi istog trenutka zovemo policiju i policija dolazi. Međutim, ako saznate iz priče da se to nije sada desilo, ali se desilo ranije, na primjer, pa je nekad nju muž udario. To mi isto prijavljamo, ali to prijavljamo Centru za socijalni rad zbog tog baš nadzora te porodice da bi mogli da se vidi da li se to nasilje dešava ili ne, i oni dalje imaju proceduru u postupanju. Da li to radi izabrani lekar ili je potrebno da se žena, da izabrani lekar uputi ženu da dođe do vašeg tima, ili je svaki lekar, da kažem, prošao tu obuku da može da prepozna to i da porazgovara sa ženom? Naši lekari su svi prošli obuke. Znači, od 2012. godine smo mi radili svake godine edukacije zdravstvenih radnika. Mi imamo proceduru koja je napravljena i koja je kasnije samo usklađivana prema zakonskim regulativama koje su menjane, odnosno donošene. Svi lekari postupaju po proceduri. Kod nas svaki lekar ima, znači, imamo obrasce, prijavu, imamo prijavu, taj obrazac Ministarstva zdravlja, ali pišemo prijavu i prema našem timu, znači da bi tim imao uvid u broj prijavljenih žena. Imamo prijavu prema policiji, imamo prijavu prema Centru za socijalni rad. Tako da mi prijavljujemo, znači, u zavisnosti, znači, od tipa nasilja, obavezno ide prijava i upisujemo u te naše posebne protokole. I svaki lekar je dužan, odnosno da li je u toku svog rada ili na dežurstvu subotom i nedeljom, svako prijavljuje nasilje i ta svaka prijava dolazi do
mene kao koordinatora tog tima, odnosno mi upisujemo taj protokol, jer tako nam je lakše da kasnije po tome možemo da nađemo kome se radi, ako nam tužilaštvo traži i da prosledimo dalje. Mi svake godine organizujemo edukacije, bar jednom godišnje, čisto da podsjetimo. Naši svi lekari imaju te procedure na stolu, znači kratki algoritam postupanja kod akutnog nasilja, kod hroničnog nasilja, kod psihološkog nasilja. Znači, tačno zna onako u kratkim crtama po koracima šta i kad gde treba da uradi. Ali, kažem, to je toliko već ušlo posle toliko godina postalo rutina da svako zna šta treba da radi i kaže svake godine organizujemo edukacije čisto podsjećanja. Da podsjetimo kolege kako i šta treba. Mi smo čak, nama dolazi sa strane, iz drugih domova zdravlja. Vrlo često nas pozivaju, pa i mi držimo predavanja u drugim domovima zdravlja. Znači, tako da je ta saradnja između nas i ostalih lekara jako dobra. To je pogotovo potrebno za manje sredine. Nekako, lakše se govori kad su u pitanju veća mesta, veći gradovi. Žena se nekako lakše ohrabri da kaže kad su u pitanju manje sredine, onda je to mnogo teže da se zbog svih onih razloga o kojima smo već govorili u tokom emisije, da žena ipak se ohrabri da kaže nešto. Čak mogu da vam kažem šta sam ja primetila. Što je žena ima više obrazovanje, teže će da prijavi nasilje. Smatra svojim ličnim neuspehom. Smatra svojim ličnim neuspehom, da. To što je ona uspešna i što je vi svi vide kao uspešnu ženu, to što je ona na nekom položaju, a sa druge strane trpi nasilje u kući, to će, teže će ona da se ohrabri i da prizna da je žrtva porodičnog nasilja i da to prijavi nego što će, na primjer, neka druga žena da to uradi. To se opično očekuje drugačije da bude reakcija ovako. I sad, kad govorili smo o tome da postoje ti specifični, kažemo i nespecifični uslovi, ste rekli recimo razne bolesti koje prate recimo kao nespecifični znakovi, a specifične, da kažemo, ajde, to su, vidite modricu, vidite neku povredu koja vama je sumnjiva, ali što recimo vi kažete, imate modricu, a ona kaže, ja sam se saplala, pala sam, znači da se on neće da prizna. Šta vi u tom slučaju radite? Pa ništa, vi ako ona ne prizna, ne možete, kako ćete da, mislim, ne možete da... To već ide, sad na rekla, kazala. Znači, ako ona ne, a ja prijavim, pa još možete tu veći problem da napravite. Dok ona sama ne... Znači, mora sama da prizna žena. Mora da prizna ili da vam neko kaže. Znači, morate da imate nekog svedoka da bi mogli da prijavite. Inače, ja kažem, specifične su povrede, na primjer, koje nastaju kod korišćenja nekog oružja ili oruđa. Pa onda imate, znači, vrlo često su vam skrivene povrede, pa vi imate povrede na grudnom košu, na nogama, koje su, obično očekujete masnicu oko oka ili negde na licu. Međutim, oni koji to duži vremenski period rade, nasilnici, oni gledaju da te povrede budu sakrivene, odnosno da ih ne vidimo. Pa vrlo često imate na bukalnoj sluzokoži. Kad okrenete usnu, vidite od udarca ispod krvni podliv. To može da vam bude pokazatelj da je došlo, već tu nije moglo nikako drugačije da se udari, osim da, pa vi vrlo često imate, to imate i kod dece, na primjer, šnala kajiša, znači kad se koristi kajiš, pa onda imate kod, na primjer, nekih motka kad se koristi za... Onda imate izgled šina, znači pravilan. To već može, tu već možete 100% sigurni da budete. Iako žena ne prizna, vi joj kažete da znate čime je povreda nanešena i da to nikako nije mogla da nastane nekim drugim, na neki drugi način, osim udarce. Što znači, u principu, vaša inicijativa, vi pokrećete razgovor kao lekar, to mi interesuje taj kontakt, kako to sad kreće, recimo kad vi posumnjate da je žena, ona ništa neće da kaže, ali vi posumnjate da ipak postoji nasilje. Pa, znači, morate da počnete sa nekom pričom koja neće da bude direktna. Znači, neko krećete indirektno razgovor. Evo sad je počelo 16 dana aktivizma, stalno se priča o nasilju na ženu. Šta vi mislite o tome? Da li znate neku ženu koja je žrtva porodičnog nasilja? Da li kod vas u porodici postoje tako neki primeri?
kakav je vaš stav prema svemu tome, šta vi mislite o tome, kakvi su vaši odnosi u porodici, kako se slažete, pa počnete sa svekrom, svekrvom, pa onda krenete kakav je vaš odnos sa suprugom, kako se vi slažete, kakav je on prema deci, a kakav je prema vama. I onda postepeno. Znači, nekim ženama je potrebno samo taj inicijalno, da kažemo, razgovor, da vam sve kažu. Nekim ženama treba 3, 4, 5 puta da dođu kod vas, da bi one na kraju počele da pričaju o svom problemu. Sve to je ipak individualno, sve zavisi od osobe, od toga koliko dugo traje, od toga koliko se ona plaši, od toga koliko je spremna da priča, da prizna i da u stvari uradi nešto za sebe. Zapravimo pauza, pogledamo reklame, a onda nastavimo razgovor. Evo, nastavljamo razgovor. Ono što bih tada da pitam, to je, naravno, to su deca. Deca odrastaju u takvoj porodici i gledaju nasilje. Vi imate, recimo, decu koja zbog toga postaju agresivna, a decu koja postaju, na neki način, povučena nakon svega toga što im se dešava. Obično se nasiljem rađaju nasilje. Znači, vi ako rastete u porodici gde je konstantno neko zlostavljao nekog, da li roditelj svog roditelja, da li otac majku, znači ako imate te, da kažemo, nesređene porodične odnose, odnosno nasilne odnose u porodici, naravno da će to vremenom da vama postane model ponašanja. I da ćete vi da kopirate sutra u svom neku braku i u svojoj porodici modele ponašanja kakve ste poneli iz kuće. Znači, ne možete da očekujete. Mislim, i vrlo često ta deca su žrtve također. Ne mora onda dete da bude zlostavljeno od strane svog roditelja. Ali je dovoljno što svakog dana gleda da bude i on. Znači, on je tu već, imamo to psihološko nasilje na decu, jer je on prinuđen da svakog dana gleda kako, na primjer, otac zlostavlja majku. I automatski dete mora se staviti na nečiju stranu, već više nije dete, nego sad se malo menjaju to uloge. Da, i onda i vremenom vi shvatite da ako, posebno ako niko ne reaguje na sve to, vi vremenom dete smatra da je to nešto što treba da se, da tako treba u stvari da funkcioniše porodice. Jer on u suštini nema drugu porodicu iz koje bi mogao da vidi nešto drugo. Znači, nema on drugu porodicu iz koje bi mogao da nauči da postoje i da se konflikt može da se reši razgovorom, nego ne mora da se reši batinama samo. I automatski, znači, takvo dete uz takve sredine u velikom broju slučajeva postaje samo nasilno. I vi vidite i decu u školama, znači svako dete, meni uvek ta deca koja su vrlo agresivna u školi prema svojim drugovima, prema drugaricama, uvek kod mene budi sumnju na to kakve njihova porodica iz koje potiču. I sad, naravno, za kraj emisije, da pitam, postoji neka preventiva? Mislim da mi nikad nećemo uspjeti da iskorenimo nasilje. Nasilje postoji od uvek i verovatno će postojati uvek, ali je naš posao da smanjimo to, da svedemo na minimum. Odnosno da decu od malena, znači od vrtića, od najranijeg uzrasta učimo, da stvorimo neku nultu toleranciju u društvu, da stvorimo neke uslove gde ćemo da učimo decu da se konflikti mogu, da se rešavaju razgovorom i da je to najbolji način. I rat ne završavate tako što jedna strana pobedi, nego što svi sednu za sto pa se onda dogovore kako će da se to sve reši. Znači, i konflikte ne možemo da rešimo time što ćemo nekim sukobom, odnosno nasiljem, nego treba da sednemo i da porazgovaramo o svim tim. Kad decu učimo od najranijeg uzrasta da konflikte rešavaju razgovorom, da ne vaspitavamo decu, mislim, vi čujete u razgovoru sa roditeljima, ja sam njemu rekao, ma ko tebe udariti mu vrati. Šta vi stvaramo? Mi pravimo nasilnike sa jedne i sa druge strane. Znači, ne treba da učimo decu da treba međusobno da rešavaju konflikte na taj način, nego da treba da se nekim razgovorom sve to reši. I kako ih budemo vaspitavali, oni će rasti u neke bolje ljude. Imali smo kad je bila baš akcija, jedan film, i jedan mali na kraju kaže, devojčicu ne treba udariti ni cvetom, ma ni buketom cveća. Znači, ne treba, znači, cveće možemo da poklonimo, ali ne trebamo da ga koristimo za fizičko nasilje.
Hvala vam što ste izdvojili vremena za naše gledaoce. Hvala i vama. Ovo je tema koju ćemo se češće vraćati. Hvala. Vi naravno koji uvek ostanite uz vašu Zonu Plus. Prijetno.